I čao svima, dobrodošli u moj novi video. Danas vam snimam nešto što obožavam da gledam. To je onaj Beauty Tips by Vogue. To Vogue pravi na YouTube i intervjuviše, ako mogu da kažem, snima poznate ličnosti kao baš onako poznate kao Kylie Jenner. Ima i glumice, ima neke enke i take poznate ličnosti. Ja nisam uopšte poznata, ali htjela sam to da snimam jer mnogo mi se sviđa koncept da snimam i da delim sa vama moj beauty tips što imam. Znam da svako ima svoje tips, ako mogu da kažem. Tako da ja sam rešila danas da delim to sa vama. To je moj final look, kao da ste se vratile sa mora, šminkano, nešminkano, to mi se sviđa. Tako da delim i ne samo to, ne delim samo šminku, delim ovako hidratacija lice i kako skidam višak seboma. Tako da ostavljam vas sa video, nadam se da će vam se svidjeti, ljubim vas i let's go! Na početku stavljam ovu masku, to što pomiješam sa vodu, stavit ću vam sve dole, sve što koristim. To je maska, na francuski kaže argile, mešam to sa vodu, to je kao neki puder i pomešam sa vodu, to je više kao naturel i sve što je više onako prirodno volim da stavim na lice, ako nije, ne sviđa mi se. Obožavam tu masku jer kad isperem lice, onda mi dođe koža kao sve čista i nije reš nego nežna, znate. I to ostavljam oko 10-15 minuta da mi se malo osuši, ali ne previše jer samo da me stresira. Ne previše jer poslije vam dođe koža mnogo suva. Na kosu. Kada sam isprala lice, dođem sa moj Eau micellaire od Garnier. To je jedna ja ništa ne znam na srpski jebote, kako to? Micellaire, ali znate to ima i u Srbiji, znam. I dođem da isperem lice sa tim. Uzmem ovo. Znači, nevjerovatno. Da skinem kao onaj kalker i da bude sve clean. Tako. Jednom kad sam sve očistila, kad nemam više ovaj sebum, kad nemam ništa više, dođem da uzmem moj Labello Vaseline. Kada sam isprala lice, skinula ovaj kalker i sve to, dođem i uzmem ovaj contour des yeux, ovo ispod očih ovdje. To je baš top jer kad stavite to kao da je fresh, znate, i hidratira isto ispod oči, tako da kad se šminkate ne dođe onako suvo, znate. To stavim ovako. Dođem i uzmem moj vitamin C, marka Velnea, to je marka kod Lilija, tako da košta oko, ako se ne varam, 500 dinara, malo manje od 500 dinara. Stavim samo 1, 2. Vi posle masirate tu i malo na čelo, baš puno na čelo. Pre šminke obično svaki dan stavljam kremu za sunce, protiv sunca i to SPF 50 jer volim da mi koža da mi ne bude masna kad se šminkam i to sve. Ali kad mi nije uopšte hidratirana koža, stavljam ova krema više masna, Avence Calfat.
To dođe onako više masno i ako baš osjetite da vam je koža, da je reš, stavite to. Mislim, stavljam to. Ali sada ću staviti ova krema mat. Posle sve toga krećem da se šminkam, tako da za korektor ja ne volim da stavim ovaj tečni puder, samo koristim korektor, je nekako ili BB krema, ali sada trenutno nemam, tako da uzimam ovaj korektor Too Faced i mešam dve nijanse jer kad se vratim sa odmora nekako mi između dve kao ne više bleda, ali ipak malo sunčana, tako da koristim ove dve i baš se dobro uklapaju. Ovako, ovdje i ovdje. Na kameru izgleda više bleđe, ali uživo nije toliko, ne znam što. Ovako. Poslije dođem da matifiram sve to sa Huda Beauty puder. Taj puder je mnogo dobar, znači ako je stavite ceo dan ne sijate. To je dosadno jer ako stavite crnu majicu svuda vam pada ovdje, ali dobro, skida se lako. Stavljam malo višak ovdje na nos i na čelo. Tako. Sad kad vam je ten onako malo matifiran i sve to, dođem i uzmem ovaj puder terakota. Vidite, izgleda ovako, tako da kao da ste stavim obično malo svuda ovako. Više na čelo da mi izgleda kao sunčan. Kao malo onaj efekat sunčano, to mi se mnogo sviđa. Stalno kad se šminkam stavljam ili to, dobro to je mamino isto tako da kvalitetnije, ili ovaj iz Sephora, ali nije toliko dobro, tako da vidite. Kada sam to sve malo raspravila, dođem i uzmem blush. Gdje je blush? Taj mali blush, baš je cute. Ne znam odakle je. Wish. Koji kreten. Ovako. Poslije toga obično... Šta stavljam poslije? Da. I highlighter da stavim pod oči ovako. Ne mnogo. Kao da imate veći pogled, veće oko, ako mogu tako da kažem. I sad, zaboravila sam nešto. Prije maskara stavljam, stalno ne izlazim iz kuće i da ne uradim obrve, to mi je najbitnije. Uzimam ovaj pencil iz Sephora. Da sam uradila obrve, dođem i da stavim maskaru. Maskara, pre toga uzimam ovo za kurbiranje, ne znam kako se kaže, ali znate jer vidite.
Znači, nikad ne stavljam maskaru bez toga jer poslije mi mnogo ružno ispadne. Ne znam da li i vi ovako, ali meni ne sviđa mi se. I uzmem maskaru, to je Maybelline. To sam isto kupila u Srbiju, u Lili i to je onaj, znate, nov High Sky. Mislim da sam skoro završila, ostalo mi samo the bush and the eyes. Yes, I forgot. Palet od Make Up Forever. Ima ovakove sve boje, ali ja koristim samo jednu ovu, jer ja ne znam da se šminkam ovako. Ja znam samo simple make-up, ovi komplikovano ja... I uzmem ovako najtamniju boju, dođe kao onako brown, violet. Baš je lijepo. Kad bi znala. I uzmem ovako četkicu. Baš tanka. I dođem ovako oko. Ovdje. Završim sa gloss jer mnogo volim gloss. This is the end.